Kristijane, su ti ja imali nekad nešto? Ali nikad ništa. Pa ti si zaljubljena bila u mene, ništa. Nikad ništa ti ja nismo imali. Da, jesam, ustala sam ovdje i rekla. Priča se, pričala se. Neka emocija rodila prema njemu kad sam to shvatila, sklonila sam se. Ne, pričali su. Ovdje niko meni ne može da kaže da sam ja bila sredo. Pa ne, pričalo se da si mi pušila kurac, to su pričali. Pričalo se da si mi kao pušila kurac i mi smo to demantovali. Da, to se pričalo ovde, ali to se nije desilo. Šta je to? To se nije desilo nikada ovde, niti napolju. Tako da, mene to ne interesuje. Neki davala da značaju nekim ljudima koji se trude svim silama da upadnu u prvi plan, ali im jako teško ide. Milene, ovako. Gdje se ljudi? Daj bre. Ajde čujemo Maju, čekajte ljudi. Nemam glas, stvarno ne mogu sa... Samo ti nastaje Maju. Gubiš glas dok sad sa njima se obešljavaš. Radi se o tome da mnogi ljudi sad ovde i pojedini ološi hoće da se peru preko meni i mogi... Pa reci ko? Pa konkretno evo sad svi koji sad ustaju morališu bla bla. Znači 10 puta su gori od mene. Ja ne kažem... Je Lalek zgora od tebe? Pa dobro, ne kažem sad da mi imamo neki problem. Ali ona je radila nemoralne stvari. Znači, ne može da morališ ljudi koji su nemoralni. Ja sam prvo za neke stvari sad da ustanem ja kao nekome, e, ti si rasturila brak, a neko uradio to isto. Znači, ne ide. Ne ide. Milana, ja nisam ničiji brak rasturila, ja sam samo rekla da je to nemoralno. Ja sa tobom nemam problem, ali tvoji postupci... Kako nemaš problema ako kažeš da je nemoralno? Milane, postupci njeni, samim tim što je bila sa zauzetim muškarcem, znači, Aleksandra Subotić i taj Pecav i Agra, jel tako, tako ga zovu, jel? Oni su bili, pa da, pa šta, oni su bili u vanbračnoj zajednici, oni imaju dete. Samim tim su bila i drugarice njih dve, koliko ja znam, i stvarno se pisalo o tome. Pa bile smo ja i ti drugarice, pa si ti muvala Janjuša na moje oči. Ne, to nije istina, ja to nisu bila nikakve. Oni sad priču svi preko mene. A to nije istina. I da se peru preko mene. Ja ne moram nikakvu priču preko tebe. Mene čovjek pitao za mišljenje. Ja sam rekla svoje mišljenje. Ali slušaj, Aleksandra. Ali ja sam tamo nemam problem. Ja kažem samo da je to po meni nemoralno. To bi bilo ko se da pominjem je Bujanovac. I to je magija. Jeste, ja stojim iza toga. Radila kao promoterka, radila kao promoterka. Ali sada pokrećem svoj brend. Dobro, ali sad morališeš. Da li ja da sam odgovorio na tvoju simpatiju prema meni, da li bi ti gledala što sam ja tada imao ženu i djeti? Pa, znaš kako, da ti kažem, ti nije da nisi bio blizak sa mnom, tada ti si i tekako tada i koketirao sa mnom, ako ćemo iskreno, ja sam to i pričala. Da, ja sam mogu da te jebem, ja sam mogu da te jebem kad sam hteo, eto, to se tako kaže. Ne, nisi mogao, ali evo sada te kam, pošto me vuče za kurac, mogao sam da te jebem, a nemoj da pričamo i dalje. Tako da, Milene, ja zaista...